Nenad Periš, otac Splićanina Mateja Periša, koji je nestao 30. decembra u Beogradu, zaplakao je kada je čuo vest da je pronađen nestali mladić Aleksa Stanković. Hvala Bogu da su dete našli, neka slave i u ljubavi i zdravlju žive zagrljeni do kraja života, rekao je u emotivnoj izjavi Nenad Periš. Kako je rekao, iz sveg srca se raduje jer je jedna majka našla svoje dete.